Drugo pitanje, da li je u Srbiji moguće da zažive sela? Zašto? Zato što stabilnost jedne države čine jaka sela. U Srbiji mogu sela da zažive samo ako se desi neka katastrofa, neki rat, neke prirodne katastrofe, pa da ljudi moraju da budu prisiljeni da napuštaju gradove. Dokle god ljudi budu imali ovako blagostanje kako je danas, po znacima navoda blagostanje, znači mogućnost da žive destruktivno, što im demokratija ovo omogućava, ljudi će ići u gradove, sela će da puste, retko ko će da ide da živi u selo, kao što je danas trend. Tako da, praksa je pokazala da ljude interesuju pametne stvari samo kada je nevolja. Kada je bolest, patnja, rat, stradanje, tad ljudi počnu da razmišljaju o pametnim stvarima. Dok toga nema, ljudi žive destruktivno i sve destruktivnije i destruktivnije. Međutim, eto, Bog je uspostavio taj mehanizam koji se zove bol, patnja, da ljude sačuva od samouništenja.